Mokrin, misao zapisana kod Slavka Ariša, godina 1965. i Antić ima 33. Nema škole za bogove. To ili jesi sam po sebi, ili nikada nećeš moći da naučiš. Dame i gospodo, Predrag Ejdus, legenda našeg glumišta. Izvolite. Miroslav Antić, in memoriam. Postoji jedan neverovatan gad koji se zove Miroslav Antić. Ždere moj hleb, pravi moju decu, nosi moja odela. Sa mojom ženom redovno leže u krevet svake noći, jer zna da sam ja tog trenutka daleko negde u Leningradu. I taj Antić, koji me upropastio i kao pisca i kao čoveka, dakle taj Antić koji će jednog dana vrlo strpljivo leći u moju sopstvenu grobnicu, pita me jednog jutra: šta vam je, Boga mu čoveče, izgledate mi nekako bolesni? A šta se, izvinite za izraz, baš njega tiče kako mi je i dokle ja to mogu? U meni se najdivnije brinu oni koji me ostavljaju na miru. A on pere ruke mojom rakijom, ima ključ od moga ateljeja, petlja sa mojim plavušama. Ljudi, pa taj me tera da čitam knjige. Ogovaram u rođenoj kući, svašta laže. Mojoj deci, zamislite svinjariju, mojoj deci kupuje sladoled i podmićuje ih. Bio sam mornar, bežao sam. Ili odem, na primer, u Pariz, pokrijem se ćebetom preko glave, pustim brkove, a on me tu pronađe u nekoj bednoj ulici Jolivet, u nekom bednom hotelu i vrati kući i rasplače me. Mati moja, Melanija, koja ne zna da je rodila mene, a ne njega, više ga voli, više mu veruje i on to još i tekako koristi. A on je ta upeglana stoka koju ja pišem biografiju. On je ta uvažena životinja koju ja dižem spomenik, ovako popljuvan i sam i do krajnosti zgađen što moram da mu javno pozajmim oči i dušu i ono malo para koje sam jedva pozajmio. Kad sam ja, na primjer, skočio sa Petrovaradinske tvrđave, on je uskakao u đačke čitanke. Kad me doktor Savić leči od alkohola, on se pravio kao da ima neke veze sa filmom. Gde god se pojavim, gurao me da ga ne obrukam. Mešao sam moje snove, primao je moje nagrade, cerekao se na prijemima. Jedan licemer, jedan stvarni licemer, jedan provincijalac, jedan što je trpeo sve ono što ja nikad nisam mogao da istrpim i koji sada tako divno žuri da crkne što pre umesto mene, da bi umesto mene, đubre jedno, da bi umesto mene što pre jedini živeo.